Ovih dana, gospođo Aužner, za radnike radne jedinice Gradsko zelenilo nema praktično odmora, vremenske prilike omogućavaju da se mnogo toga radi, pa evo da krenemo najprije od toga šta je do sad urađeno i koji su planovi za naredni period. I ovih dana, lepo ste rekli, kao i prethodnih dana, za radnike komunalca očigledno odmora nema. Mi definitivno radimo 24 časa kad nekad treba tokom cele godine, a prolične aktivnosti Gradskog zelenila, kao što ste imali prilike da vidite, svakodnevno se svode na prašenju rasada, na zalivanju, na košenju travnjaka, na prašenju žive ograde. Ovih dana smo intenzivno zalivali mlade sadnice oko kompenzacionog bazena, to je mladi drvored koji smo formirali s jeseni. Oko kompenzacionog bazena, znači u gradu, oko pored kupališta, novi drvored kod bolnice, kapetana Karanovića, Save Kovačevića, Danila Kiši i sve ulice koje su poprimile potpuno drugi izgled, a i sadnice su mlade i sada im zaista treba intenzivna nega zalivanja, što i činimo. Ovo što ste videli danas Predraga Boškovića, gde se intenzivno radi. Krenuli smo sa uređenjem nekih blokovskih površina koje smo uvrstili za recimo ovu sezonu koliko smo u mogućnosti da stignemo. Ima puno zahteva i molbi za sređivanje zapuštenih dvorišnih površina i u gradu i u pored okućnica, tako da smo danas, juče smo zasadili 6 lepih stabala u Predraga Boškovića. Radi se o ukrasnoj šljivi, o lepom kuglastom jasenu. Stavili korsete, sadnice su zdrave, lepe, kvalitetne, a radimo sad intenzivno i na obnovi same podloge, obzirom da je travnjak poprilično u jadnom stanju. Navozimo humus, nivelacija se vrši, zatravnićemo da bi dobio svoj puni sjaj. A naravno, u proleće, ako bude sve u redu, možemo da krenemo, odnosno s jeseni, i za formiranje nekih cvetnih leja ili sređivanje samih staza, dodatak nekih klupa, kantice za smeće, i to su neke faze koje slede. Takođe smo sadili par komada u Blokovsku zelenu, takođe u Kozaračkoj ulici, po molbi zahtevu samih stanara, koje još od prošle sezone, pa eto sad koristimo prilika da to nadomestimo kako valja. Od Dragoljuba Milenkovića, nove zgrade, u parku smo sadili takođe neka ukrasna stabla i oplemenit ćemo prostor kod nekih zgrada u Dragoljuba Milenkovića. Zasadili smo jedno stablo, sutra sadimo šiblje, formiramo travnjak i to će biti po meni jako lep kutak. Imamo, u Ustaničkoj smo sadili odgovarajući broj stabala takođe u zgradi Ustanička 3A, čini mi se. Tu pored trebamo opet da vršimo sadnju. Nameni smo sutra u Kozaračkoj ulici gde su slobodne površine velike da zasadimo još nekoliko većih lišćara. I radimo intenzivno navoz humusa za nastavak renoviranja parka kod železničke stanice. To ćemo danas takođe navoziti humus i nivelaciju da izvršimo i da zatravnimo da taj park počne da poprima izgled samog parka. Živu ogradu smo zasadili, 1000 komada. Cvetne leje su obeležene, danas se radi na hidrantu zbog kasnijeg zalivanja, naravno, i o tom potom kad bude letnji rasad, verovatno ćemo saditi neke veće cvetnice, jer su dve velike cvetne leje koje će verovatno pleniti i svojim izgledom kasnije. Od ponedeljka smo, pored redovnih poslov, naravno, čišćenje, sređivanje, košenje i tako dalje, jedna ekipa će raditi na rekonstrukciji parka Trg Republike u Tijabari. Znači, imate prilike da snimite i da vidite kako izgleda proširenje samih staza od behatona. I trudit ćemo se da ovo što ostane od zelenih površina, ostalo je, mislim, prilično, da obnovimo travnatu površinu. U perspektivi nam je sadnja nekih četinara, nekog ukrasnog lišćara, cvetne leje da se obnove i postavljanje jedne lepe ogradice metalne poput one kod Guševice. One će pratiti glavnu stazu da odvoje malo zelenilo koje bi, nadamo se, i zahvaljujući tome moglo u što bolju i kvalitetnijoj meri nege da ostane u životu.